Gledali ste Da ste normalan, majke. Natašina majka ne da plac. Opet me. Majka neće da je dobro. Kako ja mogu da znam da neće rođena majka da je dobro? Lud je. Tražili smo pomoć od opštine. A vi ste? Serijal Kuća od srca. Ajde, daj da požurimo, nemamo vremena, pašće nam brak. Plac je dobijen, ali teško ga je pronaći. Ti mene stalno da maltretiraš, tu je i tu je. Imamo plac, Lale. Jel biste vi malo da nam pomognete? Zatekli smo loše porodične odnose. Da neće da pomognu on. Bavim se da idete dole da pitate njenu majku. Pa ja sam bilo. Da smete da dođete, Dušano, jer ona njima zabranila. Ja imam dva brata, sa ni jednog ne pričam, a snaje su krive za to. Pošto u ovoj porodici niko ne razgovara ni sa kim, imat ćemo slabu porodičnu podršku, što znači da ćemo biti sami na terenu. Mića ne dolazi redovno na gradilište i nikome ne govori razlog. Je li ima nešto što ja ne znam ili šta? Neka, nesta. Pričat ću neću sad, brate. Potraga za stovarištima se nastavlja. Ne možete da me povezete, idem ovde po stovarištima, tražim neki građevinski materijal. Jao, hvala najlepše, mi smo bez dinara. Dobar. Ovi, reci mi ovi, jesi video možda Bojana, ovog što mu zidamo i Nenada? Ni. Bojan se ne pojavljuje na gradilištu, čime krši pravila serijala. A malo je ružno da svi grade i dolaze rano ujutru, a da njega nema. Bude li nastavio da se ponaša ovako kako je krenuo da se ponaša, mi ćemo da obustavimo radove, pa neka sam završava svoju kuću.